Dobrodošli nazad u studio, dobro jutro onima koji nam se sada priključuju. Kao što sam na početku najavila, pričamo o reciklaži, ali i o drugim temama kojima se bavi javno-komunalno preduzeće Medijana. Sa nama gospodin Dragan Maslaković. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Hvala što ste došli, što ste izdvojili vreme za nas. Eto, znamo da je po gradu, pa je pre ne znam koliko ima, 2-3 meseca kako su postavljeni ovi kontejneri, posude, kako već za odlaganje staklene ambalaže, ili tako? Da, upravo ste. Znači, krenuli smo u februaru mesecu sa postavljanjem. Nemačka vlada je preko GIZ-a, tu su uključili NALED i operator Sekopak, obezbedili oko 600 posuda za 4 grada u Srbiji. Pored Niša tu su još i Kragujevac, Varvarin i Sombor učestvuju kao opitni gradovi, gde se pokušava da se animira što veći broj građana kako bi se uključili u reciklažu ambalažnog stakla. Kakvi su nam efekti? Eto, prošlo je nekoliko meseci. Da li smo mi naučeni da recikliramo ili još uvek nismo? Pa dobro, u Nišu ljudi, naši građani su prihvatili reciklažu. Pa još pre 15. godina Medijana je postavila prve posude, to su one mreže za PET ambalažu. To su one narandžaste. Tako je, upravo to. Njihov broj je dostigao oko 300. 2015. godine smo sa opštinom Pernik aplicirali i dobili 18.000 tipskih kanti, to su one takozvane plave kante. One su postavljene na teritoriji gradske opštine Medijana i Palilula. I postavljanje zvona je neki nastavak svih ovih prethodnih aktivnosti koje je Medijana sprovela. Ali mi smo imali ranije, kad je staklo u pitanju, i ona plava staklen, plastična zvonca, čini mi se, tako? Jeste, tih 50-ak zvona je postavljeno pre 5 godina, tako da sa 300 novih smo sad napravili jednu celinu. Pokrili smo teritoriju celog grada, tu su uključena i ruralna područja, uključena su i Horeka objekti, to su hoteli, restorani i ugostiteljske radnje. E, o tome se pričalo, to je možda i najvažnije ili ne? Pa jeste, znate šta, sve je važno. Znači, važno je i da i građani se uključe, važno je i da i veći generatori se uključe, to su pre svega ovih Horeka objekti, tako da svako treba da da neki svoj doprinos. Jel recikliramo, jel imamo možda neki podatak koliko je do sada prikupljeno stakla od tog trenutka? Pa mogu da vam kažem, znači naravno trebalo je vremena, mi smo februara krenuli sa postavljanjem, trebalo je oko mesec dana da se postavi taj broj posuda, trebalo je malo i vremena da se ljudi informišu, da se edukuju, da prepoznaju te posude gde mogu da odlože ambalažno staklo. Naravno, Medijana je sa svoje strane se trudila da pruži što više informacija zajedno sa vama, medijima. Tako da, rezultati su sledeći. Mi smo u poslednjem mesecu, u junu mesecu, sakupili iz ambalažnih, iz tipskih posuda 23 tone stakla, ambalažnog stakla, što je dobar rezultat, jer cilj ovog projekta je bio da se uvećaju količine za 20%. Trajanje tog projekta je 3 godine, naravno mi se nadamo da ćemo taj projekat da nastavimo i dalje i da se i poveća i taj broj posuda. Tako da u suštini naši građani su uzeli aktivno učešće u celom ovom projektu. I mi smo i stvarno na tome zahvalni. I zbog čega je važno reciklirati staklo? Čisto da im kažemo, ne samo da bismo čuvali životnu sredinu, ali tako? Pa dobro, to je prvenstvenici. Daću vam samo jedan primer, da vas ne bih zamarao statistikom. Ali lepo je da čujemo to. U prirodi je potrebno oko 5000 godina da bi se jedno staklo razložilo. Staklo je materijal koji može da se reciklira nebrojeno puta. To je jedna zdrava ambalaža. Prednosti su velike i što se tiče zdravlja, a naravno i jako je važno da se taj komunalni otpad smanji,
jer jednostavno trebamo da očuvamo tu našu sredinu i za neke buduće generacije. Ili ima primjera da bacaju nešto što nije staklo? Pretpostavljam da da. Pa da, naravno. Znači, ali jednostavno mi se trudimo da stalno informišemo građane, da im pružimo potrebne informacije. Pa ja verujem da ćemo jako brzo da dođemo do onog cilja koji je planiran. Da svaka posuda, da se u svakoj posudi baca odgovarajući ambalažni otpad. Jel Nišlije to rade? Šta kažete? Jel Nišlije to rade? Pa naravno, znači mi smo ponosni na naše sugrađane, oni su stvarno u najvećem procentu odgovorni i jednostavno pomažu nam u svemu ovome. Ali imamo i nekih negativnih primjera. Naprimjer, onamo kod Kanzlandžijskog sokačeta, preko puta, onaj parkić, iako ima onih, ima tamo podzemnik, je li tako? Naravno. Ali ja uvek vidim otpad okolo. Zbog čega se to dešava? Pa dobro, to su neke naše navike koje, ja se nadam da ćemo da rešimo u narednom periodu. Mi se stvarno trudimo da svima pružimo dovoljno resursa da mogu da reše svoje probleme. I sa odgovarajućom dinamikom, i sa većim brojem posuda, i na različite načine pokušavamo. Jednostavno, potrebno je neko vreme da bismo mogli da to sprovedemo u celosti, tako da stalnom kampanjom, stalnim nekim komunikacijama, ja verujem da ćemo da dođemo do tog cilja. Na kraju krajeva, da bismo mogli sva ona poglavlja da zatvorimo, mi moramo da dođemo da stignemo te ciljeve. Ja ću da vam dam samo primjer, recimo što se tiče ambalažnog stakla, u Evropi se reciklira 70%. Naši ciljevi su neki da se do 2025. reciklira 45%. Tako da moramo da idemo korak po korak, stepenicu po stepenicu. Krenuli smo u dobrom pravcu, zvona su pokazala svoj efekat, tako da ja se nadam da ćemo u narednom periodu da dođemo, da podignemo tu lestvicu. Prosto dok steknemo te navike da je reciklaža važna i koliko je zapravo to značajno za zaštitu životne sredine. A što se tiče drugih posuda, koliko imamo mi podzemnih, koliko nadzemnih kontejnera u gradu? Pa grad Niš je još 2011. krenuo bio sa postavljanjem podzemnih kontejnera, naravno u saradnji sa gradskim opštinama. Gradska opština Medijana je krenula prva sa tim, tu su se pridružili i ostale opštine. Mi smo došli do broja 360 posuda na oko 130 lokacija. Taj broj će sigurno da se uveća u narednom periodu. Jednostavno, ljudi su to prihvatili, prednosti su velike, nemamo više neprijatne mirise, nemamo više pse lutalice okolo. Jednostavno, to je jedno rešenje koje poboljšava kvalitet života. I taj jedan podzemni menja koliko nadzemna? Pa, u praksi menja dva nadzemna kontejnera, tako da mi smo se trudili da postavimo na svim važnim lokacijama te posude. Oni su kvartovski orijentisane, sve o svemu građani su ih prihvatili jako dobro, očekujemo da se taj posao nastavi i da u nekom periodu, recimo od 5 godina, da se sve ove posude nadzemne zamene podzemne. A koliko nam je potrebno u gradu? Pa mi imamo oko 4.500 nadzemnih kontejnera. Ukoliko ove brojeve ukrstimo, znači negde nama treba oko 2.000 podzemnih kontejnera sve okupno. Znači mi smo sad negde na 20% otprilike. Pa jeste, dobro. Mi moramo da imamo u vidu da imamo i neke zgrade koje su manje, imate desetak stanova i tako dalje. Tako da u principu neće baš moći sve zgrade da se pokriju sa podzemima, ali najveći broj tih kvartovskih naselja sigurno hoće. Sad imamo ove nove zgrade koje se grade i prosto tamo sada vidim da su stavljeni ovi nadzemni kontejneri. Je li to obaveza investitora da obezbedi posude ili kakva je procedura? Pa znate kako, gradska odluka još uvek nije obavezala investitore da se opredele za ugradnju podzemnih kontejnera. Međutim, primetno je da su i oni primetili da ta investicija im daje jedan kvalitet u njihovoj izgradnji objekta.
mnogo manje mesta zauzima, oni mogu taj prostor da opredele za neke druge namene, ne znam, za zelenu površinu, za parking prostor, za nešto drugo, za mobilijare neke, tako da oni uviđaju prednosti postavljanja tih podzemnih kontejnera i sve više se opredeljuju za instalaciju istih. Jel su skupi ti podzemni kontejneri? Pa, znate šta, njihova cena je negde oko 3.500 evra. Tako da, ako se čuvaju, nisu skupi, da. Jel čuvaju Nišlije? To me zanima. Prosto, navikli smo mi da nam prosto ovi nadzemni kontejneri ubaci se žari, oni gore, bude požara. Se dešava to sa ovim podzemnim? Pa, nažalost, se dešava, zato što ljudi još ne mogu da naprave razliku da podzemni kontejner ima drugo rešenje, on ima vreću u sebi. Ta vreća ima određenu zaštitu, ali nema baš toliku zaštitu od požara koja se dešava pre svega u zimskim mesecima. Obično ljudi iz kuće koje gravitiraju prema zgradama, taj neki žari pepeo koga hoće da se oslobodi iz kuća, uglavnom ubacuju unutra, ne razmišljaju i onda se desi ovaj problem sa požarom. Međutim, mi hoćemo i tim građanima koji opet trebali bi da imaju svoje posude, da izađemo u susret i da već smo krenuli sa nekim pilot projektom da se pored podzemnih postavi i posude za žar i pepeo. To smo postavili u Knjaževačkoj iza zgrada sa brojem 158. I gledamo na sve moguće načine da izađemo u susret građanima kako bismo prevazišli ove probleme. Jer, znate šta, jedna vreća košta recimo 50.000. Tako je. Znači, ta šteta usporava postavljanje novih posuda. Jer zašto bismo, recimo, dali u toku godine oko 1.000.000 dinara za vreće, kad možemo da kupimo, ne znam, nekoliko podzemnih kontejnera da postavimo na drugim lokacijama. Tako da, svi zajedno treba da se potrudimo da to što imamo sačuvamo. A te posude za žar možda je možda najpotrebnije tamo gde, u delovima grada gde su pretežno kuće? Pa, tako je. Znači, gde su kuće, ali gde su i ugostiteljski objekti. Jer mi imamo skarena u restoranima koji, nažalost, imaju iste navike. Ili slične navike. Tako da, mi se trudimo da svuda postavimo te posude. Pa, ja se nadam da ćemo da dođemo do cilja zajedno. Puno rade radnici Medijane zaista na čišćenju grada, ali koliko god oni da čiste, imamo nesavesne građane. Pa evo, Kane nam je posle svakog vikenda primer kako se građani ophode prema prirodi, nažalost. Pa dobro, mi imamo jedan proaktivan stav. Mi smo svesni da u ovom gradu živimo svi zajedno i da trebamo da gledamo da nađemo rešenja za sve te probleme. Sad taj problem i sa otpadom koji ste naveli, i sa kabastim otpadom. Mi gledamo kroz različite aktivnosti i akcije da animiramo građani da nađemo rešenje. Recimo, što se tiče kabastog otpada, unazad nekoliko godina mi besplatno preuzimamo taj kabasti otpad. Ovo građane se jave našem infocentru. Broj se lako pamti 018-250-125, da prijave, da upute jedan zahtev, da daju podatke, adresu na kojoj su i da se naruže strpljenje. To je sve, jer ne možemo stvarno istog dana da svima izađemo u susret, stvarno je veliki broj zahteva. Drugi korak je bio da smo na gradskoj deponiji omogućili besplatno za sve građane besplatno odlaganje kabastog otpada i šuta. Pričamo o fizičkim licima. Gledamo na sve moguće načine da pružimo te resurse da bi građani što lakše mogli da reše svoje probleme. Sve to je potrebno vreme. Nadam se da smo na dobrom putu. A kad ste malo pre pomenuli deponiju, ali imamo mi još mesta tamo za odlaganje, puno se priča o toj regionalnoj deponiji, formirana je grupa radna, ili tako? Tako je, formirana je radna grupa na nivou grada.
Trenutno se radi projektni zadatak, ceo taj posao bi trebao da se reši u naredne 3 godine. Što se tiče naše gradske deponije, pretpostavljam da građani, ona se oslanja na novo groblje. Mi se trudimo da stvarno ta deponija ima sanitarni karakter, bez obzira na sve okolnosti prethodne. Tako da više nemate neprijatnih mirisa, nemate više svih onih situacija koje su bile možda ranije prisutne, pojave požara i tih stvari. Mi smo radili sad i zeleni pojas, ograđena je deponija. Radi se stvarno dosta na svemu da jednostavno taj uticaj deponije se smanji na naseljena mesta koja su u neposrednoj blizini. Svakako ono se više otvara nešto po fazama, ali tako? Pa da, znači mi imamo faze, imamo kasete i ona se fazno otvara i fazno se zatvaraju te kasete. Dobro. Hvala vam puno na ovom gostovanju i hvala što nam čistite grad i brinete o našem gradu. Hvala i vama i ovom prilikom bih hteo da se zahvalim građanima na pomoći koju imamo i pozivam ih da nastavimo i dalje da zajednički radimo na čišćenju našeg grada i na svim ovim aktivnostima koje sprovodimo, da ih sprovedemo u celosti do kraja. Hvala vam još jednom. Hvala i vama, prijatno. Eto, čuli smo novosti iz Medijane. Dakle, sakupljajte staklo, reciklirajte i čuvajte životnu sredinu. Mi idemo na jedan blok reklama, pa se vraćamo u studiju.